Izuzetno mi je drago i presrećan sam danas, pretpostavljam kao i naši građani, jer smo zvanično dobili još jedan sportski objekat koji će nam u mnogome značiti u daljem radu kada je javno preduzeće Sportsko-turistički centar u pitanju. Ja bih iskoristio ovu priliku da se pre svega zahvalim i ljudima ispred opštine Dimitrovac koji su nam pomogli i dali jedan ovakav objekat na dalje upravljanje. Šta to nama znači? Znači da ćemo upotpuniti celokupni program pre svega u radu javnog preduzeća, obogatiti celokupnu ponudu, pokušati da dovedemo što veći broj turista u našu sredinu i omogućiti našim građanima naravno da se to bave plivanjem, da uživaju sledeće godine u svim ovim čarolijama koje jedan ovakav kompleks može doneti. I s druge strane, ja se nadam da ćemo ovom prilikom poboljšati sopstveni prihod koji nam je od izuzetnog značaja da bi trajali u narednom periodu. Još jedna stvar. Ovo su predivne prilike za mlade, dakle u sport, ne na neko drugo mesto. Tako je, ovo su idealne prilike pre svega da omogućimo mladima da se bave svim sportskim granama koje su njima sada dostupne, pre svega plivanjem. Svi znamo da je plivanje jedan bazičan sport koji u mnogome može pripomoći u celokupnom jačanju, celokupne muskulature. Ta samim tim omogućit ćemo i raznorazne škole plivanja, zatim zabave na vodi koje ćete i danas imati prilike da vidite i mislim da će pre svega naša deca i naši građani biti zadovoljni.